Jeste teška, to jeste delikatna uloga, ali evo, ako je u redu ova procena da Srbija može da deluje kao faktor koji bi eventualno omekšao odnose između dve strane koje su u konfliktu, to je zaista... To je pravi put. Dobro. Jedna vest koja je zapravo, koja nažalost nije retka, a to su tragedije na sportskim igralištima. Današnje naše novine nije dogodila još neka nesreća jer su uslovi takvi kakvi jesu i kao što rekoh, nažalost, ovo nije usamljena vest. Ne samo da nije usamljena, ovo je druga u poslednjih mesec dana koliko znam i to zaista jeste veliki problem. Ko je odgovoran za to? Zna se da je školina, traju kontroverze i spekulacije oko slučaja smrti dvojice gardista. Sve je na pravosudnim organima. Vrlo često porodice i advokati tvrde drugačije nego što pokazuje zvanična istraga, ali naravno da je u interesu javnosti da se sve to do kraja razreši. Evo malo da normalno funkcionišu, da idu u školu. Te različite vesti koje slušamo, na jednoj strani da procedure su spore, da nisu u redu, sa druge strane da je novac problem. Čini mi se da od onih očekivanih milijardi nema zapravo ništa, nego da je sve na nama, da pomoć iz inostranstva nije takva kakvu smo očekivali, kakve su bile procene. Kako se najavljivalo, da. Tako je. Verujem da je to veliki problem za državu, ali se nadam da zaista zima kuca na vrata, da će se nešto dogoditi dobro. Zima kuca na vrata, privilegijama, dokle ćemo stići kada je reč o oporezivanju tajkuna? Pa ja se nadam da direktor Poreske uprave ima neki plan kada je o tome reč, ali je pitanje šta je sve ove godine sa porezima bogatih ljudi koji su se nagomilali, šta je sve ove godine sa raznim njihovim dugovanjima, računima za, ne znam, struju. Čitamo da su dugovi upravo ogromni od onih ljudi koji imaju novac, koji imaju velike kompanije i tako dalje. Zašto je država sve ove godine gledala, ako je gledala nekome kroz prste? Tako da, hajde da vidimo šta će se u tom smislu promeniti. Lepo je što će se evidentirati rukovodioci koji su propastili firme. Ja uvek se pitam šta je sa odgovornošću. Bilo je i do sada nekih firmi o kojima su mediji pisali da su ih upravo upropastili i namerno uveli u stečaj neki rukovodioci. Nisam u toku sa svim sudskim procedurama koje su tim povodom pokrenute, ali utisak dela javnosti čini mi se da možeš da upropastiš svoju firmu, možeš da se dugo vučeš po sudovima i možeš na kraju na miru da krckaš svoje milione negde tamo, a da pritom ne snosiš odgovornost. Hajde samo da se vratimo još malo za kraj, a na početak tema sutrašnjeg upita. U nekom času morati da se direktno odredi, da se direktno privoli jednoj strani ili drugoj. Hvala Olja puno. Upitnik sutra da podsjetimo gledalce. U 21 sat na prvom programu Rusi i mi, je li tako? Tako je. Evo malo da normalno funkcionišu, da idu u školu. Te različite vesti koje slušamo, na jednoj strani da procedure su spore, da nisu u redu, sa druge strane da je novac problem. Čini mi se da od onih očekivanih milijardi nema zapravo ništa, nego da je sve na nama, da pomoć iz inostranstva nije takva kakvu smo očekivali, kakve su bile procene. Kako se najavljivalo, da. Tako je. Verujem da je to veliki problem za državu, ali se nadam da zaista ima onih ljudi koji imaju novac, koji imaju velike kompanije i tako dalje. Zašto je država sve ove godine gledala, ako je gledala nekome kroz prste? Tako da, hajde da vidimo šta će se u tom smislu promeniti. Lepo je što će se evidentirati rukovodioci koji su propastili firme. Ja uvek se pitam šta je sa odgovornošću. Bilo je i do sada nekih firmi o kojima su mediji pisali da su ih upravo upropastili i namerno uveli u stečaj. Kuca na vrata, da će se nešto dogoditi dobro. Zima kuca na vrata, privilegijama, dokle ćemo stići kada je reč o oporezivanju tajkuna? Pa ja se nadam da direktor Poreske uprave ima neki plan kada je o tome reč, ali je pitanje šta je sve ove godine
sa porezima bogatih ljudi koji su se nagomilali, šta je sve ove godine sa raznim njihovim dugovanjima, računima za, ne znam, struju. Čitamo da su dugovi upravo ogromni. To jeste teška, to jeste delikatna uloga, ali evo, ako je u redu ova procena da Srbija može da deluje kao faktor koji bi eventualno omekšao odnose između dve strane koje su u konfliktu, to je zaista... To je pravi put. Dobro. Jedna vest koja je zapravo, koja nažalost nije retka, a to su tragedije na sportskim igralištima. Današnje naše novine nije dogodila još neka nesreća jer su uslovi takvi kakvi jesu i kao što rekoh, nažalost, ovo nije usamljena vest. Ne samo da nije usamljena, ovo je druga u poslednjih mesec dana koliko znam i to zaista jeste veliki problem. Ko je odgovoran za to? Zna se da je školina, traju kontroverze i spekulacije oko slučaja smrti dvojice gardista. Sve je na pravosudnim organima. Vrlo često porodice i advokati tvrde drugačije nego što pokazuje zvanična istraga, ali naravno da je u interesu javnosti da se sve to do kraja razreši.